Dobroveče, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Tepih. Aktualni projekti, planovi, investicije i razvoj gradske opštine Obrenovac, teme su o kojima večeras razgovaramo sa gospodinom Mirkom Reneševićem, zamenikom predsednika gradske opštine Obrenovac. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu u emisiju. No, pre svih ovih tema, dakle, nešto što je u ovom trenutku najvažnije, jeste kompletna situacija sa ovim vremenskim uslovima, dakle, kakvo je stanje na terenu, kakvo je stanje sa vodotokovima u Obrenovcu, znamo bojazni, nažalost, uvek ima posle onog maja 2014. godine. Svakako da je nivo reka i nivo padavina najaktuelnija tema ovih dana u Obrenovcu, ne samo u Obrenovcu, već i u celoj Srbiji. Moram da navedem da su naše ekipe redovno na terenu, da štab prati situaciju i bukvalno imamo izveštavanja iz sata u sat o stanju na našim rekama i stanju sa padavinama. U odnosu na protekla 24 časa, krenuću od Dunava, koji je kod Bezdana u blagom porastu od 5 cm, zatim reka Sava je 16 cm porasla za 24 časa i to je nešto što se očekuje da će ostati u tom nivou. Što se tiče naših reka, trenutno je kod Peštana, gde je, odnosno kod Poljana, gde je najkritičnija situacija bila, u odnosu na 8. mart do ovog trenutka sada nivo Peštana opao za gotovo 3 metra. Trenutno je mali talas kod Slovca prouzrokovan ovim padavinama i očekuje se da će u toku sutrašnjeg prepodneva on doći kod nas, ali ono što će on prouzrokovati, i to moram da kažem da svi naši sugrađani čuju, jeste to da će na ušću Kolubare u Savu izazvati porast od nekih metar u odnosu na današnji nivo merenja u Kolubari, što znači da će uzvodno u vodu toku uzrokovati još manji porast. Sve naše crpne stanice rade punim kapacitetom, nivo voda je u nekom prosečnom nivou, dakle nemamo zagušenja, nemamo za sada nikakvu opasnost od izlivanja. Što se toga tiče, u Piromanu Trstenica je gotovo metar ispod letve za merenje, dakle, znači, to je neki kota gde otprilike počinje da se meri nivo reke. Što se tiče Tamnave, ona je isto u svom koritu, dakle, ne očekujemo neke značajnije poraste i ovo su sve informacije, dakle, koje su najsvežnije bukvalno u ovom trenutku. Naravno, ipak moramo razumeti bojazan građana o svake nove padavine. Rekli ste, obilazite teren iz sata u sat. Pretpostavljam da su i sve ekipe i sva javna preduzeća tu na raspolaganju kada su u pitanju situacije na terenu. Naravno, sva naša pažnja u ovom trenutku fokusirana je na sela Poljane i Konatice, kao i deo Draževca, Draževački lug, gde je pre nekoliko dana, odnosno prekliče, došlo do izlivanja reke Peštan u taj nebranjeni deo, da kažem, naše opštine, gde na sreću nije voda ušla ni u jedno domaćinstvo, ali smo imali veliku štetu i na usevima i na, da kažem, voda je ušla ljudima u dvorište. Dakle, to je deo na koji posvećujemo posebnu pažnju. Uzvodno kilometrima se prati ceo vodostaj, imat ćemo pravovremene informacije i pravovremena javljanja. Dosta je konfuzije unelo među građane ta vest da smo mi uradili radi preventive jednu evakuaciju, odnosno to je bila evakuacija na dobrovoljnoj bazi. Evakuacija se odnosila na stoku, na poljoprivredna domaćinstva. Dakle, ko je želeo, mogao je da evakuiše svoju stoku i to moram da povedem da je urađeno iz preventivnih razloga. Dakle, pratimo situaciju, sve ekipe su na terenu, ponavljam još jednom, ceo štab je aktivan, svi relevantni činioci društva koji imaju odgovornost što se tiče i vodostaja i Republičkog hidrometeorološkog zavoda i sektora za vanredne situacije su uključeni. Pratimo situaciju, apsolutno u ovom trenutku nema razloga ni za kakvu paniku, izveštavat ćemo građane iz sata u sat i apelujem na građane još jednom da prate vesti i na našoj lokalnoj televiziji MAG i na zvaničnim portalima internet gde dobijaju prave informacije,
da se na neke, da kažem, neosnovane izvore ne pozivaju i da šire dalje bezrazložnu paniku koja u ovom trenutku apsolutno nema mesta. Dakle, u ovom trenutku Obrenovac je apsolutno bezbedan što se tiče padavina i svega ovoga. Naravno, mi ćemo pratiti, s obzirom da je najava da će u narednim danima biti još padavina, pratit ćemo situaciju i blagovremeno ćemo izveštavati naše građane o svim dešavanjima apsolutno i sata u sat. Nažalost, poplava obeležila život, pa reći ću, svih Obrenovčana. Da se vratimo i na onu poplavu iz maja 2014. godine. Vi ste na mesto zamenika predsednika gradske opštine Obrenovac došli, ako se ne varam, u septembru 2014. godine u periodu intenzivne obnove grada. Na taj način nekako vi ste se i formalno i kroz institucije uključili u obnovu. Kako su izgledali ti dani i kako je tekla? Naravno, u tom trenutku nije bilo nikakve dvojbe kod nas, dakle, opštinski odbor Srpske napredne stranke je, moram da kažem, i pre toga na sve moguće načine, koliko su naše ingerencije bile tada, koliko su nam dozvoljavale, bili smo uključeni u pomoć i u tim prvim danima, a i kasnije, naravno, to se formalizovalo našim ulaskom u vlast u septembru 2014. godine. Negde ideja je bila tada i ajde da kažem, prevladao je razum, obzirom da su se svi politički činioci u Obrenovcu ujedinili oko obnove Obrenovca i ta obnova je nastavila da teče nekim svojim tokom. Mi smo, da kažem, uneli neku novu energiju, podelili smo zadatke već prvi dan, predsednik opštine, ja i ostali članovi veće Srpske napredne stranke koji su tada ušli, dakle svako je dobio svoje zaduženje i nismo čekali nijednog trenutka, automatski smo se uključili u sve procese koji su se dalje odvijali. A sad opet kažem, moram stalno da se vratim na to vreme, jer zaista mnogo toga je urađeno, mada to očima građana ponekad i te velike stvari koje se urade ne izgledaju tako. Moram da podsjetim da smo mi apsolutno uspjeli, naravno uz ogromnu podršku Republičke vlade i premijera Aleksandra Vučića, svih resornih ministarstava, kao i donatora inostranih i donacije iz Europske unije, dakle da u potpunosti obnovimo pre svega naše škole i vrtiće. Nedavno smo imali otvaranje gimnazije i upravo to otvaranje nove zgrade gimnazije, koja zaista izgleda sada impozantno, u novom sjaju i novom ruhu, je obeležila zvanično završetak obnove celog našeg tog školskog sistema. Cilj nam je bio, dakle, da sačuvamo tu gimnaziju. Naša gimnazija je iznadrila mnoge značajne ljude i sugrađane koji su dali svoj doprinos kako i Obrenovcu, tako i celom našem društvu, u celini našoj državi. To je jedna od najrespektabilnijih gimnazija, kako u gradu Beogradu, tako i u Republici Srbiji. U onim trenucima pretila je opasnost, obzirom da je se školska godina završila u Beogradu za gimnazijalce koji su pohađali tu školu. Pretila je opasnost da se oni ne vrate, da kažem, nekim naporima krajnjim i svim dobrim ljudima, pre svega ljudima iz kolektiva i svim ostalima koji su pomogli. Donaci Kraljevine Norveške, koja je izdvojila značajna sredstva, uspeli smo da završimo kako i gimnaziju, tako i sve naše škole i vrtiće koji su danas apsolutno funkcionalni i mislim da naši mališani imaju zaista izuzetne uslove da se školuju i da dalje nastavljaju da idu kroz život. Da, moram nešto da primetim zapravo i da dodam kao neko ko je bukvalno svaki dan pratio i te dane obnove i čitav proces obnove, sve te ustanove sada izgledaju i mnogo lepše nego pre poplave. Naravno, vi ste pomenuli, neko će reći, pa da, u pitanju su donacije, međutim, te donacije zahtevale izuzetnu logistiku i mnogo, mnogo potrošenih sati oko papirologije, oko zvanja telefonom, dakle, to je ono što se nije, ne vidi, ali tako? Ali postoji svakako. Tako je, naravno, moram sad posle svega ovoga i pohvalim jedan odgovoran, krajnji odgovoran pristup cele opštinske uprave
svi su se dali u to. Mnogi ljudi koji rade u opštini nisu obnavljali svoje kuće, nisu odlazili svojim kućama da ih sređuju, već su ostajali na izdavanju rešenja i na činjenju svega onoga što bi vratilo život ponovo u Obrenovac. Mi smo svemu tome, da ne nabrajam sad dalje, iskoristili sve mogućnosti koje smo imali, apsolutno pomogli smo našim privrednicima, poljoprivrednicima, dalje smo dom zdravlja potpuno sanirali, uspeli smo naravno i zahvaljujući i savesti tih ljudi koji rade tamo i njihovom angažovanju i nadljudskim naporima, imamo novi centar za hemodijalizu, dakle sve to, imamo Sokolski dom potpuno sređen i sve te ustanove od javnog značaja, ajde da kažem, smo sredili i danas izgledaju zaista daleko bolje nego što su izgledale pre poplava. Tu postoji jedan mali deo mog ličnog nezadovoljstva zbog nekih, da kažem, stvari koje nisu do sada... Obnova još nije završena. Naravno, to moram da naglasim, obnova još nije završena. Neke stvari još uvek nisu privedene kraju. Naravno da nisam zadovoljan dinamikom svega toga, ali i to ćemo savladati. Sportsko-kulturni centar će do juna biti potpuno rekonstruisan, kako pozorišni deo, tako i sportska hala. Biće potpuno funkcionalan, gde nadam se da će neki novi obrenovački sportisti učiniti neke svoje korake ka uspehu i karijeri i naravno neki novi obrenovački talenti takođe sa druge strane u pozorišnoj sali, ali imamo tu i centar za socijalni rad i moram da navedem da je tu Vlada Republike Srbije značajan korak napravila, dakle po prvi put posle 28 godina jedan novi centar za socijalni rad se gradi u Obrenovcu, radovi su praktično završeni, u toku je izgradnja pristupne saobraćajnice i mi u narednih nekoliko nedelja očekujemo otvaranje tog centra za socijalni rad u kome će biti smešteni i Republički zavod za zdravstveno osiguranje i PIO fond kao i Poreska uprava. Moram da spitam u ime onih građana koji sad čekaju u hotelu red da bi neka dokumenta ili pribavili ili produžili, dakle zgrada policije, da li te znate u ovom trenutku kako to teče i kada će to doći na svoje? Naravno, zgrada policije se obnavlja zbog komplikovanih procedura koje nalaže MUP Republike Srbije. Nije moglo ranije da se krene fizički u obnovu naše policijske stanice. Krenulo se, sada je završeno podrum, dakle podrumske prostorije. Radi se, u toku su to jest završeni radovi na rekonstrukciji prizemlja i ja tu očekujem da kroz narednih nekoliko nedelja će biti cela uprava što se tiče policijske stanice prebačena na staru adresu, dakle naši sugrađani koji moraju svakodnevno da putuju do hotela neće više morati to da rade, dakle to je nekih, da kažem, maksimalno 3 do 4 nedelje, ajde da kažem u ovom trenutku, i imat ćemo potpuno funkcionalnu policijsku stanicu. Također moram da navedem da smo i poštu uspeli da obnovimo i sve to je urađeno naravno isto kao i policija, što iz sopstvenih sredstava MUP Republike Srbije, tako i pošta iz sopstvenih sredstava obnovila taj, ajde kažem, svoj deo u kome se sada nalaze u glavnoj ulici. Da li to teče nekim tempom koji bi bio zadovoljavajući za naše sugrađane? Naravno da ne, ali verujte, brže nije moglo. Svi su bili uključeni u to, dakle taj neki deo administracije koji je bio kočio je te radove, prosto to je tako, nije moglo ranije, ali evo, privodimo kraju sve to. Kad ste pomenuli poštu, tu je još jedan objekat koji je to centar grada, ali pomalo, mogu slobodno reći, predstavlja ruži taj centar grada. To je zgrada stare opštine, dugo se pričalo o tome, dakle, šta će se uraditi sa tim objektom? Dakle, u toku izgradnja i objekata kolektivnog stanovanja, privodimo kraju radove na zgradi iz donacije fondacije Dejan Stanković, privodimo i dalje nastavljamo s radovima u ulici Đačkog Batalja. Ja očekujem da u narednih nekoliko meseci ćemo useliti prve stanare u te zgrade, samim tim stvorit će se i uslovi da se stara robna, odnosno, izvinjam se, zgrada stare opštine sruši i neće više biti ruglo grada na tom delu u glavnoj ulici.
Prošle godine krenulo se, napravljeni su i prvi koraci, naravno pored saniranja nasipa, popravljanja nasipa, krenulo se i u neke prve korake prevencije od poplave, dakle od uređenja tokova. Dakle, šta je sve uređeno do sada i šta će biti naravno uređeno kada je u pitanju taj izuzetno, izuzetno važan posao? Tako je, ključna stvar oko prevencije jeste ta što je urađeno izmuljavanje Kolubare, dakle čišćenje tog terena, vađenje su stari panjevi, šasije automobila, veš mašina, šporeti, svašta je plivalo Kolubarom po dnu. To je naravno obezbedilo bolju protočnost i mislim da je upravo ova situacija sad koju imamo sa ovako visokim vodostajem Save, ona prima Kolubaru bez problema i uz neke blage poraste koje smo imali ovih dana, dakle, obezbeđena je ta protočnost koja je bila neophodna. Da li je to dovoljno? Naravno da nije. Mi ćemo novcem od Evropske unije krenuti u rekonstrukciju cele kanalske mreže na teritoriji Obrenovca. Dakle, to je nešto što nije rađeno godinama unazad, čime ćemo unutrašnju protočnost tih kanala podići na još jedan veći nivo. Naravno, uz to u paketu ide i kompletna rekonstrukcija naših crpnih stanica, tako da ćemo imati daleko, daleko bolju situaciju i potpuno jedan funkcionalan sistem i zatvorenu celinu što se tiče Obrenovca kao Obrenovca dugoročno. Što se tiče, da kažem, ako gledamo unapred godinama, jedan ozbiljan projekat se radi, dakle, Institut Jaroslav Černi je dobio na međunarodnom tenderu da projektuje kompletno uređenje sliva Kolubare, dakle, bit će akumulacije, retenzije uz svih 16 opština koje zahvataju taj sliv, što će apsolutno ići u prilog toj činjenici da ono što smo stalno pričali da se Obrenovac ne brani Obrenovcu, Obrenovac se brani kilometrima uzvodno i uz jedan takav sistem moći ćemo konačno da kažemo da apsolutno Obrenovčani mogu mirno da spavaju. Naravno, to je ogromna investicija, bez novca fondova Evropske unije to nećemo moći da uradimo. Na tome se intenzivno radi, rade se ozbiljni projekti, ozbiljne analize i mislim da ćemo u narednim godinama da će to biti projekat kojim ćemo se intenzivno baviti. Nekako nakon tog najtežeg perioda obnove krenulo se i u neke razvojne projekte. Eto, nedavno u Zvečku je opet na zadovoljstvo najmlađih, ali njihovih roditelja, desio se jedan lep događaj, dakle početak jednog lepog projekta vezanog za školu, je li tako? Dakle, građevinska sezona kreće intenzivno. Naravno, bit će potpuno rekonstruisana škola u Zvečkoj, Zvečanci će dobiti i fiskulturnu salu posle toliko godina, radimo i na tome i uskoro će biti objavljen tender za fiskulturnu salu u Grabovcu. Dakle, mi u svemu ovome nismo videli samo kao šansu za obnovu, već smo videli i šansu za razvoj. Paralelno smo razvijali sve te projekte i moram da kažem, možda će to neko nazvati i populističkom politikom, ali i u tim najtežim danima i u svom ovom periodu posle svega toga što nam se dešavalo, mi smo nastavili sa našim projektima i ekokampova, dakle besplatnog zimovanja i letovanja za naše najmlađe. Nastavili smo i sa tim projektima koji se tiču besplatnog treniranja, bavljenja sportom naših najmlađih i nismo odustali, niti ćemo odustati u narednom periodu od takvih projekata. Pa ako će neko to da zove populističkom politikom, neka zove, ali to je nešto iza čega mi stojimo. I moram da navedem da je Obrenovac jedina opština u Srbiji koja danas to ima i to je za primjer svima ostalima. Dakle, znači kako napraviti jedan funkcionalan sistem i ulagati u najmlađe. Pored najmlađih, radi se na infrastrukturi u gradu, dakle, počev od rešavanja nekih dugogodišnjih problema kada su u pitanju stanari starih naselja i starih zgrada u Obrenovcu, a i naravno ono što je preko potrebno, to je kanalizacija, a i vodovod. Naravno, u toku je rekonstrukcija svih zgrada sa ravnim krovovima. To je dugogodišnji problem. Mi smo neprestano imali žalbe i apele svih ljudi koji žive na poslednjim spratovima svih zgrada da, znači, je potrebno to sanirati na neki način. Našli smo model i u toku je, dakle, znači, realizacija svega toga. Naši sugrađani koji žive na tim poslednjim spratovima zgrada će dobiti odgovarajuće sredstva uz pomoć koje će moći da saniraju te ravne krovove i da više nemaju
te probleme koje su imali do sada. Sem toga, što se tiče građevinske sezone, dakle, ja moram da navedem da što se tiče saradnje sa Beograd putem i Gradskim sekretarijatom za saobraćaj, mi smo samo u poslednjih 14 meseci, dakle, imali investicije od Gradskog sekretarijata za saobraćaj u vrednosti od 173 miliona dinara u putnu infrastrukturu u Obrenovcu. Dakle, uspeli smo da rekonstruišemo i obnovimo apsolutno sve gradske ulice gde smo imali situaciju posle poplava koje su bile jako oštećene, asfaltirali smo ulice po selima. Dakle, taj nivo investicija od strane grada Beograda je ekvivalentan onim investicijama koje su bile u proteklih 10 godina. Dakle, mi ćemo naravno nastaviti dalje sa razvojem naše putne infrastrukture. Imamo zaista i lošu situaciju u nekim velikim ulicama, pre svega ulicama Jace Simovića i Draškog bataljona. To su ulice koje prvenstveno nismo uradili zato što nemamo čistu situaciju. Dakle, planirana je znači jedna nova kanalizacija u tom delu i vodovod ka Studenoj Ćići u tom pravcu prosto nije bilo logično, niti je bilo imalo zdrave logike uopšte da se bavimo time pre nego što završimo taj deo. Znači, nismo hteli da stavljamo novi asfalt, pa da posle ponovo kopamo. I u principu uspeli smo da rekonstruišemo veliki taj broj deo ulica koji smo imali, gde smo imali čistu situaciju. Osluškujući želje meštana seoskih mesnih zajednica kada su u pitanju putevi, dakle, ne samo rekonstrukcija postojećih, već izgradnja novih, ako se ne varam, gotovo u svakoj mesnoj zajednici. Tako je, to nešto što radi naše javno preduzeće za izgradnju. Bukvalno u svakom selu gledali smo da najravnomerniji mogući način rasporedimo i nasipanje grebanim asfaltom i rekonstrukciju postojećih, saniranje i izgradnju novih ulica. Nažalost, ta sredstva su skromna. Dakle, ja to moram da navedem, obzirom da na celu situaciju koju imamo i u državi, koja je poznata, mere fiskalne konsolidacije, dakle, ekonomski oporavak, sredstva koje smo dobili smo maksimalno iskoristili što se tiče i komunalne infrastrukture i ujedno i putne infrastrukture. Spomenuli komunalnu infrastrukturu, svakako jedan od velikih projekata o kome se govorio jeste kanalizacija u naselju Šljivice, u delu Belog polja Šljivice i u naselju Braća Jugović, koje znamo da je ponajviše bilo pogođeno poplavom. Tako je, u toku su završene pripreme, dakle, tender će biti raspisan bukvalno ovih dana za kanalizaciju u naselju Šljivice. Imali smo ajde da kažem, i ljudi iz vodovoda i ja lično sam insistirao da se projekat nekoliko puta prepravi. Dakle, nismo hteli da radimo nešto na brzinu, nismo hteli da radimo i da donosimo neka rešenja samo da bi imali mašine na terenu u kampanji. To nije prosto način na koji mi radimo. Želimo da ono što radimo, da to traje i iz tog razloga, iako su mnogi vršili pritiske da to sve bude urađeno na takav način. Ja sam insistirao i ujedno i direktor vodovoda da jednostavno taj projekat se prepravi i zbog toga kasni malo ceo taj projekat oko kanalizacije u Šljivicama. Mi ćemo kroz nekoliko nedelja imati gotov projekat za naselje Braća Jugović i naši sugrađani iz tog dela Obrenovca koji je bio uz Šljivice, naravno, ako govorimo o centralnoj gradskoj zoni, najugroženiji, dakle tamo se voda najviše zadržavala, će dobiti jedan potpuno novi funkcionalan kanalizacijni sistem. Tu će radovi sigurno trajati bar desetak meseci do godinu dana. Dakle, ono što smo mi insistirali jeste da projekti budu usklađeni sa svim standardima, da se preispitaju sve okolnosti i da se napravi jedan funkcionalan kanalizacioni sistem koji bi doprinao tome da nemamo situaciju da dolazi do nekih izlivanja ili problema prilikom svake kiše, obzirom da su ta naselja na najžoj koti u Obrenovcu. Kada već govorimo o komunalnoj infrastrukturi, dakle, pretpostavljam da bi se dodatno uveo red u taj sektor i taj deo života, došlo je do izmeštanja autobuskih stajališta iz ulice Kralja Petra. Prvo, na prvo mesto mislim na ono stajalište kod nekadašnjeg C marketa. Hajde još jednom ponovno, iz kog razloga je to urađeno? Pa, ja moram da navedem da je taj ceo projekat izmeštanja
tranzitnog, teretnog i autobuskog saobraćaja iz centralnih gradskih ulica u Obrenovcu, predmet jedne studije gradskog sekretarijata za saobraćaj koji su radili najstručniji ljudi koje oni imaju u svojim resursima. Dakle, to je studija jedna koja je krenula ranije, dakle, pre nego što smo mi preuzeli odgovornost za upravljanje Obrenovcem, ali prosto na nama je spalo da to završimo, da kažem, da privedemo krajem. Da. Dakle, osnovni cilj i ideja svega toga jeste da se poveća bezbednost pre svega naših najmlađih. Podsjetiću da u ulici Kralja Petra I su i srednja tehnička škola i prva obrenovačka osnovna škola. Dakle, veliki broj mališana koji idu u školu i dakle, potpuno je bilo logično, a i u svim gradovima u Srbiji, tranzitni teretni saobraćaj je izmešten iz tog dela koji spada u sam centar grada gde su škole, ustanove od javnog značaja i gde je frekvencija ljudi prosto takva da se ugrožava bezbednost u saobraćaju. Dakle, asfaltiranjem i završetkom ulice Kralja Aleksandra I su se stvorili uslovi za tako nešto. Dakle, uz veliku asistenciju i nas odavde i iskrenu želju da napravimo jedan novi sistem u Obrenovcu, taj projekat je krenuo u realizaciju. Dakle, mi smo najpre insistirali da se uvede jedna linija 914 kojim bi naši sugrađani iz Šljivica i Belog Polja imali bolju komunikaciju sa gradom. Dakle, sve bezbednostne aspekte smo sagledali. Bilo je situacija, slažem se, u početku neki, ajde da kažem, nedobronamerni ljudi koji su komentarisali celu tu, da kažem, ceo taj projekat, su apelovali da je bezbednost ugrožena, verovatno što su bili neinformisani ili iz nekog drugog razloga, da je u pripremi, naravno, i to se sada vidi, apsolutno realizacija pešačke staze sa jedne strane i sa druge strane kolovoza u nedostajećem delu gde je to bilo u ulici Kralja Aleksandra I. Dakle, taj deo što se tiče izmeštanja, shvatam da su naši sugrađani, ja se izvinjam, naviknuti dugi niz godina da presedaju kod stanice C Market, ali prosto zbog bezbednosti mališana najpre, a zatim i svih ostalih sugrađana, bilo je neophodno izmestiti taj saobraćaj van tog dela. Dakle, mi moramo da shvatimo da se naš grad razvija, da se širi, da se izgradio samo u poslednjih nekoliko godina, prosto niču nove zgrade, novi objekti, povećava se broj stanovnika, samim tim to zahteva i neke određene promene u saobraćajnoj komunikaciji u gradu. Kada smo već pomenuli autobuski prevoz, to je svakako neka tema o kojoj se razgovaralo u proteklih godinu dana, uvek ima nezadovoljnih, ali pretpostavljam da većina onih zadovoljnih putnika koji koriste prevoz Laste Bambusa, dakle taj prigradski prevoz ka Beogradu, zbog smanjenja cena karte. Dakle, to je nešto na što su godinama čekali. Tako je. Jedna od prvih tema koju sam imao sa gradskim menadžerom Goranom Vesićem je upravo bila ta oko cene prevoza naših sugrađana do Beograda. Dakle, ja sam i onda i sve vreme verovao da ćemo uspeti to da rešimo. Naravno, i tada je bilo dosta skeptika onih koji su smatrali da je to nemoguće, to, ajde da kažem, neka vrsta opet bavljena nekim populizmom. Dakle, bili smo uporni u tome, pre svega nije mi bilo teško, znači da bukvalno lupam na sva vrata u Beogradu, je to bilo potrebno poučen iskustvom od gotovo 20 godina raznih peticija građana, pokušaja, apela, snimanja reportaža i sa vaše strane i sa strane i grada Beograda oko skretanja pažnje na ovu vrstu problema. Znao sam da moram biti uporan, naravno to ne bih uspeo bez podrške svih svojih kolega odavde i razumevanja jednog koje je došlo od strane grada Beograda onog trenutka kad su se stvorili uslovi, dakle, promenom gradske vlasti. Mi smo to uradili
i to je nešto na čemu se nismo zaustavili. Dakle, bio sam svestan i tada kada sam uzeo se bavim tom temom da će biti i zadovoljnih i nezadovoljnih. Naravno, nisam hteo da odustanem, jednostavno motiv mi je bio da rešim taj problem do kraja. Dakle, poslednjih 30 godina niko se nije bavio ozbiljno tom temom u Obrenovcu niti u Beogradu. Moj cilj je bio pre svega da ne samo da smanjimo cenu prevoza našim sugrađanima što smo uspeli, već da poboljšamo i komfor i uslove u tom putovanju. Dakle, mi ćemo imati u narednih mjeseca do dva jedan tender, odnosno grad Beograd, kojim će biti definisani potpuno novi uslovi, pre svega i uz našu sugestiju. Dakle, nijedan autobus, da će, naravno, bit će potreban neki period usklađenja, to ćemo definisati i uslovima tog tendera, ali nijedan autobus neće biti bez grejanja, imaće klima uređaj. Dakle, bit će uslovljeno da svi autobusi budu maksimalno 10 godina stari, da imaju video nadzor zbog bezbednosti putnika, čak idemo dotle da ćemo dati vremenski period za usklađenje i za bežični internet. Dakle, ono što imaju građani u krugu dvojke, dakle u centru Beograda, imaće i građani Obrenovca. Ono što trenutno građani u krugu dvojke nemaju jeste investicija koja podrazumeva izgradnju fabrike. Naravno, malo da se našalim, dakle, eto, ta neka želja konačno je dobila neke konkretne poteze. Ona do skoro napuštena zona u Bariču, zona pored nekadašnje fabrike Prva iskra bazna hemija, vi ćete mi reći za koliko bi trebalo da dobije potpuno drugačiji izgled. Naravno, u toku je raspisan konkurs za posao za prve radnike koji će ići na obuku u Kinu. Ti kasnije radnici, kad se budu vratili, će biti brigadiri u toj novoj fabrici. Ono što je bio san, definitivno postaje realnost. Dakle, 19. marta, sada za samo 9 dana, premijer Srbije Aleksandar Vučić će položiti kamen temeljac na fabriku Meita. Dakle, ta fabrika će zaposliti u narednih nekoliko godina 1400 radnika. To je izuzetna vest za Obrenovac. Ta fabrika će, odnosno proizvodnja iz cele te fabrike će biti namenjena izvozu. Porez na doprinose i plate iz te fabrike će se slivati direktno u opštinski budžet. Mi ćemo iz tih sredstava moći još više da uložemo u razvoj i infrastrukture i nekih novih planova i projekata koje imamo za budućnost. Taj novac će ostajati ovde, trošit će se u našim prodavnicama kod naših privatnih preduzetnika. Dakle, smanjit ćemo značajno broj nezaposlenih i stopu nezaposlenih i uvešćemo Obrenovac u jedan, da kažem, potpuno novi istorijski proces. Dakle, Obrenovac će biti ponovo motor razvoja ovog dela, to bez sumnje. Nakon dugog niza godina, moram da kažem, pljačkaških privatizacija koje su se dešavale u državi Srbiji, strani investitori su praktično izgubili poverenje u investiranje u Srbiji. Samo u poslednjih par godina ono što je učinio Aleksandar Vučić na tom polju dovođenja stranih investitora je ekvivalentno onome što su naši prethodnici učinili za deceniju. Svi mi znamo kako su se završavale te privatizacije sada, odnosno onda, a kako se završavaju sada. Ja ne razumem kritike pojedinaca iz pojedinih političkih partija koje slušamo ovih dana o nekakvoj neopravdanosti te investicije. Upravo zbog tog prošlog perioda i svega toga što se dešavalo, država Srbija mora da investira i ulaže u dovođenje takvih investitora. Taj investitor sigurno ne bi došao kod nas ovde, ne bi se otvorila nova radna mesta za Obrenovčane i naše sugrađane da nije država pomogla. Da, slažem se, znači bila je potrebna i ta free zone, takozvana slobodna zona, bilo je potrebno da država i subvencioniše radna mesta, ali ako je to cena i mera da 1400 Obrenovčana nađe posao u toj fabrici, verujte,
Ne vidim uopšte zdrav razum koji može da ima neko ko to kritikuje. Dakle, ako govorimo i ono što se zamera u ovom slučaju, pomoć malim i srednjim preduzećima, pa recite mi ko je taj mali srednji preduzetnik koji ima kapacitet da se obaveže da će sve što proizvede da izvozi i da zaposli toliki broj Obrenovčana. To niko ne može da uspe. Dakle, fokusirani smo na jednog velikog proizvođača koji će doći ovde, mi ćemo mu pomoći i kao država i kao opština, daćemo subvencije koje su potrebne, ali Obrenovčani će da rade. I tu će da rade ljudi, i tu će se izdržavaju porodice, i narod će da prima plate, i to će da bude tako. Kada ste pomenuli strane investicije, vi ste nedavno posetili italijanski grad Verona, tamo ste susreli sa prvim čovekom tog grada, šta je tom prilikom rečeno i šta je dogovoreno? Prvenstveno, naš cilj jeste da se ne zaustavimo upravo na Meiti. Naš cilj je da projektujemo i ta neka nova radna mesta i hoćemo, radimo na tome, posvećeni smo tome da smanjimo broj nezaposlenosti na jedan minimalan jednocifreni procenat. Dakle, u sklopu toga vezane su sve naše aktivnosti koje imamo ka svim mogućim stranim investitorima koje planiramo da dovedemo u Obrenovac. Paralelno sa tim negde je i vezana ova naša poseta Veroni. Ja moram da navedem da je oblast Veneto u kojoj se nalazi Verona uz Lombardiju najrazvijeniji deo Italije, dakle to je motor pokretač Italije. Mi smo tamo imali sastanke sa vodećim industrijalcima, njihovim privrednicima koji će uskoro doći u posetu uzvratnu u Obrenovac. Uspeli smo da ih zainteresujemo, rekli smo, prezentovali smo najbolje što smo mogli, naše potencijale, našu mogućnost da budemo dobri domaćini investitorima. Dakle, ne zaustavljamo se na Meiti, radimo na svemu tome da otvorimo još radnih mjesta za naše sugrađane, to jeste naš posao, ljudi koji vode ovaj grad, naš posao je da se bavimo opštim problemima, a složit ćete se svi, na listi prioriteta je nezaposlenost u ovom trenutku. Iz tog razloga, verovatno ste u kontaktu nekako stalno sa italijanskim ambasadorom. Tako je, juče smo imali jedan jako konstruktivan sastanak u italijanskoj ambasadi. Imali smo komunikaciju sa njihovim čovekom koji je zadužen za strane investicije, dakle, koji u komunikaciji apsolutno sa njihovom privrednom komorom. Negde otprilike dogovor je da nam oni izađu u susret sa jednim paketom kredita za naše privrednike, koji ćemo naravno uskoro objaviti i te detalje. Dakle, to će biti krediti od 5.000 do 5 miliona eura prvenstveno i bit će namenjeni za osnovno obrtna sredstva, odnosno osnovna sredstva za rad naših malih i srednjih privrednika. Moram da navedem da je grace period će biti 2 godine, a kamata će ići do 4,5%. Mi ćemo, kažem, ponovo izaći uskoro u javnost sa svim tim detaljima vezanom u kojim bankama naši privrednici mogu da se raspitaju za te kredite. Ono iza čega mi stojimo jeste to da će apsolutno sva ta podrška koju smo obezbedili od strane italijanske ambasade u ovom slučaju biti u potpunoj koordinaciji sa celom opštinskom upravom. Obrenovac, moramo reći, zauzima i značajno mesto na trasi budućeg koridora autoputa Koridor 11 koji, eto, prolazi i pored fabrike, buduće fabrike Mita. Šta zapravo ta izgradnja tog koridora znači za neki poslovni ambijent Obrenovca, uopšte za život naše opštine? Upravo tako. Važnost tog autoputa je od izuzetnog značaja za Obrenovac. Dakle, u septembru 2017. kada bude otvoren taj autoput uz fabriku Meita, koju ste naveli da će biti upravo pored te petlje, to će promeniti kompletan tok razvoja našeg grada. Dakle, nijedan strani investitor neće doći kod vas ako nemate putnu infrastrukturu. Mi imamo izuzetne potencijale što se tiče i tog koridora 11, a ja se nadam da ćemo u narednih nekoliko godina i krenuti konačno u realizaciju Sremske gazele, dakle puta koji će od termoelektrana svezati direktno sa petljom u Šimanovcima, dakle sa izlazom
i na taj koridor uz ovaj novi most koji ćemo dobiti na Savi i koridor 11 značajno naš geografski položaj stavlja na listu prioriteta za strane investicije. Dakle, mi imamo i rečni saobraćaj, ja to moram da navedem. Dakle, negde neka budućnost, neka perspektiva našeg razvoja jeste u tome da u našoj industrijskoj zoni iskoristimo maksimalno, da iskoristimo, dakle, i naravno u saradnji sa resornim ministarstvom vidimo konačno kako ćemo rešavati zemljište gde se nekad nalazila kasarna u Obrenovcu. Dakle, tu ima 30 hektara zemljišta koje je potpuno komunalnom infrastrukturom opremljeno, sa pristaništem, sa podzemnim rezervoarima, svakako vrlo, vrlo privlačno za neke strane investicije. Svakodnevna tema svakako jesu i predstojeći lokalni i pokrajinski republički izbori. Dakle, da vas pitam kao zamenika predsednika opštine, šta očekujete od ovih izbora? Ja moram da navedem da je Srpska napredna stranka, dakle naš opštinski odbor, kao što svi znate, prva predala listu. Mi smo to uradili isto veče po raspisivanju izbora, što je u principu i odraz neke naše organizacije i ozbiljnosti kao opštinskog odbora, ali je i odraz jedne, da kažem, iskrene podrške građana. Dakle, kod nas su ljudi sami dolazili danima unapred, pitali u našem opštinskom odboru kada možemo da dođemo da potpišemo, kada ćemo imati prilike da vas podržimo. Dakle, osjećamo tu koheziju sa narodom zato što mi u stvari svakoga dana slušamo građane i radimo po njihovim potrebama. Dakle, svedoci smo svega da je predata jedna lista koja u svom naslovu ima za samostalni Obrenovac neki prefiks. Dakle, ja stvarno ne znam da li je to u pitanju vređanje inteligencije građana Obrenovca ili je u pitanju nešto drugo. Upravo ti ljudi su se bavili centralizacijom Obrenovca i svi mi znamo šta se desilo pre samo nekoliko godina kada su oni doneli upravo taj čuveni Đilasov statut. Dakle, ti isti ljudi su sedeli u svojim foteljama u Obrenovcu i ono što moram da kažem, što mi danas doživljamo kao posledice svega toga, smo ublažili značajnom merom samo u onom delu gde se mi razlikujemo u odnosu na njih. A to je taj deo što oni se nisu ni potrudili da iskoriste mogućnosti, čak i da kažem, jednog tako nepravednog statuta po Obrenovčane, već su samo za sve građane imali jedan isti odgovor: nije naša nadležnost, mi nismo nadležni. Za nas ne postoji takav odgovor. I gospodin Čučković kao predsednik opštine, i ja, i svi naši funkcioneri Srpske napredne stranke, apsolutno svakog dana smo u Beogradu, imamo savršenu komunikaciju i otuda upravo dolazi i sve ovo. Malo ko će navesti, ali i grad Beograd ne samo da investira mnogo više nego posljednjih 10 godina u putnu infrastrukturu u Obrenovcu, pa kompletne Šljivice i braća Jugović po 120 miliona dinara su upravo investicije grada Beograda. Zašto? Zato što nas ne mrzi da se dignemo iz te fotelje, znači zato što je naša kancelarija, znači samo mesto u kome boravimo bukvalno po pola sata dnevno, ili smo sa građanima, ili smo u Beogradu, pravimo komunikaciju, jurimo nove investicije i radimo na poboljšanju uslova naših sugrađana maksimalno tome koliko nam ovlašćenja dozvoljavaju u ovom trenutku. Stigli smo i do samog kraja emisije. Na kraju da se zapravo vratimo onoj prvoj temi, situacija u Obrenovcu. Još jednom da ponovimo. Situacija u Obrenovcu je za sada pod kontrolom, dakle svi smo na terenu, apsolutno 24 časa izveštavanje imamo. Opet apelujem na građane sa te strane da obrate pažnju, da se informišu od vas koliko je dogovoreno ići će taj Kajron. Dakle, nema na osnovu svega što smo dobili iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda i iz svih relevantnih institucija, nema opasnosti i bojazan po Obrenovčane za sad. Znači, pratimo situaciju narednih dana, najavljene su neke nove padavine i posle vikenda, ali ćemo blagovremeno imati informaciju svakog časa. Gospodine Rešinju, hvala vam što ste bili gost televizije Mag. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Tepih. Ostanite uz naš program.